Posle više decenija pauze u škole se je 1989. godine vratila školska slava Sveti Sava. Lako je bilo slavu vratiti protokolarno, decu je trebalo naučiti, pre svega ko je Sveti Sava, kakav je njegov značaj u obrazovanju i kako treba slaviti njegovu slavu. Učilo se godinama i mnogo toga naučilo. U školi učitelj Tasa školska slava je obeležena uz prisustvo vladike Niškog Jovana, na dostojanstven, lep i topao način. I uz učitelje i vaspitače koji su decu mnogo toga od 90. godina na ovamo učili i uspeli da nauče. Najvažnije je svemu naučiti ih dok su mali. Posle toga znanje i navike se samo gomilaju u glavi, ali i u srcu, jer, kako kaže vaspitačica Jasna, ljubav je osnova tog učenja. 30 i kusur godina ste vaspitač, radite sa najmanjom decom. Sećate li se prvih trenutaka kako smo učili, vaspitavali decu i danas Svetosavlju? Da li se razlikuje ili ne? U svakom slučaju, moji prvi početci su bili u Beogradu. To je ipak jedan drugi način posle akademije, gde se Svetosavlje nije provlačilo ni kao tema u školama ili vrtićima, za razliku od sad kad smo mi otvoreni prema našoj veri, kad smo otvoreni prema načinu života Svetog Save i gde ih učimo i decu od najmanjih tih perioda do sada o Svetosavlju, o načinu života i praćenja naše vere kroz učenje i kroz školovanje. Što je vam prija to što je tako danas? Naravno, meni posebno, koja i potičem iz jedne monaške porodice sa Ostroga, tako da je meni posebno zadovoljstvo da deca kreću sa tim. Naša vera je najlepša, najtananija, najšira, topla vera ljubavi, vera nade, tako da je to jedno posebno zadovoljstvo vaspitačima koji su sa najmlađim uzrastom, gde oni tek kreću i dobiju svoja krila da krenu napred. Šta im govorite, Jasna? Pa to nam govore da se vraćamo svojim korenima. A vi, deci, šta govorite? Kako ih učite? Kako im objašnjavate sve to? Pa sve to, dete jedino poznaje reč ljubav. I ono uči kroz ljubav i sa ljubavlju jedino raste. To je jedini način. A šta želite kada krenete sa tom malom decom, koja su najmanja, koja upijaju svaku reč? Ljubav jeste osnova, izvor svega. A na ljubavi se baziraju mnoge, mnoge druge vrednosti. Pa sve vrednosti ljudske koje su pozitivne, vi idete srcem i to je to. Ne možete sve sadržaje da pretočite u neku igru, u neku radost, u neko kretanje prema napred. I to vam je najsigurniji put. A šta je vas deka iguman učio kada ste bili mali? Pa on je bio iguman jednog starog kova koji je bio nežan, ali strog i pravedan. I tu, kad krenete iz takve jedne kolevke, onda idete jednim putem Svetosavlja sasvim sigurno. A dete, kad naučite dobro da hoda, ono kasnije i trči sigurnije kroz život. Pratili ste taj razvojni put kroz 30 godina, kako se sve to razvijalo. Verujete li da mi kao ljudi možemo da se promenimo? Naravno. Mi uvek idemo napred. Mi smo uvek ljudi velikog srca i puno topline. Vlado, znaš li ti ko je Sveti Sava? Sveti Sava je bio prvi srpski arhijepiskop, rodio se oko 1171. godine, umro 1283. Verujem, sam tako ja naučio. E, to si naučio iz knjiga i to je ono protokolarno o Svetom Savi. A za tebe ovako kao klinca, kao dečka koji čujem ovde u školi, si vrlo kvalitetan i vrlo dobar đak. Šta on kao duhovni učitelj znači? Čemu te on uči? To me zanima. On me uči da nije uvek bogatstvo ono što čini čoveka i ne može se seća kupiti novcem. Zapravo, čovek uvek treba naći duhovni mir na ovaj ili onaj način. On je to našo veseljenjem u manastiri. Ja sam zaista, da kažem, veoma počastvovan što sam deo nacije koja ima takvog svetitelja. Ali moram da priznam da ja nikad ne bi mogao da napustim carski život, iskreno. Iskreno je to što si rekao, ne bi mogao, ali možeš na drugojačiji način da se odužiš. Kako ti to činiš? Muzikom. Muzika je moj duhovni mir.
Vladimir je, čini se, baš ispravno shvatio učenje Svetog Save, da ne mora da bude kao on, ali da izraste u čoveka koji će u nečem lepom i plemenitom pronaći svoj mir. Vladimir ga je pronašao u muzici, a svako od ove neiskvarene dece pronaći će ga u nečem drugom. Važno je da na svetosavskom putu postanu ljudi.